Danas pričamo o stvarima koje bih voljela da sam znala ranije, odnosno možda je bolje reći da sam ih osvestila ili počela primenjivati ranije. Zato što za mnoge ove stvari sam ja i tekako znala u teoriji, kao što verujem da će i mnogi od vas dok budete gledali ovaj video govoriti da, znam, da, poznato mi je to ili kao slažem se i tako dalje, ali pitanje je što se dešava u praksi. I ja i trenutno mnoge stvari znam, ali to je sve u teoriji. Za neke stvari prakse trenutno nema i ne primenjujem trenutno na život, tako da eto, ovo su neke stvari koje bih voljela da sam ranije počela da primenjujem i ranije da živim uvažavajući ove stvari. Prvo, ajde da kažem onu narodnu use i u svoje kljuse, jel? Neću reći da ne možemo nikome da verujemo, jer bi to bilo previše pesimistički i ima ljudi kojima se može verovati, na koje se može osloniti, ali njih je baš malo. Malo je onih koji će zaista tu vašu naivnost ili poverenje koje ste izgradili na početku odnosa da iskoriste na najbolji mogući način i dokažu da niste pogrešili što ste im to pružili. U slučaju, nemojte slepo verovati ljudima, pogotovo ako ste u onoj grupi ljudi koja se brzo oduševi sa drugim ljudima. Ko se brzo očara, taj se još brže i razočara. Budite pažljivi kome poklanjate svoj život, svoje poverenje, svoju privatnost, svoje odluke, s kim ulazite u odnose, da li je reč o saradnji, da li je reč o prijateljskim, partnerskim odnosima, jer vrlo moguće da ćete se pokajati ili da ćete kasno primetiti da ste izigrani. I nešto što bih ja sebi rekla pre samo nekoliko nedelja i meseci je da moram da pazim, da ne treba da se oslanjam na druge ljude, isključivo sebi mogu da verujem. Čak možda sam u nekom videu i pominjala, ja sad recimo rekla sam danas da ću ustati u 7. Ustala sam u pola 10. Da li mogu da verujem sebi uvek? Ne. Da li sam izdala nekad svoje obećanja koja sam sebi dala samoj? Da. Tako da ako ja nisam 100% onako od poverenja nekad za samu sebe, kako tek onda mi možemo očekivati da će neka tamo leva osoba, čak i desna, čak i neko blizak će nas izneveriti na bilo koji način, razočarati. Naša očekivanja neće biti ispunjena, a kamoli za neke osobe koje nam nisu toliko bliske. Prebrojati pare nakon izlaska iz menjačnice i tako neke stvari, da vas nije neko izneverio, pa do nekih mnogo krupnih i bitnih stvari u poverenju. Treba uvek biti na oprezu. Druga stvar koju bih rekla sebi, to je da za tuđe mišljenje treba apsolutno da me boli uvo. I ceo ovaj kanal je zasnovan na tome, jer je ono što je sprečavalo ovaj kanal godinama da ranije bude otvoren i da ranije počnem da snimam, upravo bilo to šta će ko reći. O tome sam već pričala u nekom videu, ne sjećam se tačno kom. Ali, ajde, pre 10 godina stvarno nisam mogla da otvorim kanal jer sam tad imala 12 godina i bila sam dete i nisam se osjećala prijatno da se izlažem tako na internetu i to podržavam i stojim pri tome i dan danas. Ali recimo u srednjoj školi sam mogla. Gde je tu faks, gde je tu srednja škola? Zašto? Pa zato što sam se brinula šta će drugi reći. Kada od tuđeg mišljenja budete mogli da platite račune, da se obučete, da se prehranite i tako dalje, kad budete mogli da živite od tuđeg mišljenja, tada brinite o njemu. I ja ću ponovo brinuti o tuđem mišljenju onog trenutka kada bilo šta od navedenog bude mogla da uradim s tuđim mišljenjem. A pošto će to biti nikad, mene apsolutno ne zanima da ikada više u svom životu ja razmišljam ko će šta reći. Jer ljudi će pričati svakako. Da ste najdivniji i da najdivnije postupke imate, ljudi će vam naći zamerke. Za nekog ćete uvek biti retardirani i kreteni, cringy, sramotno i tako dalje i tako dalje. Taman da radite sve najidealnije što možete da radite. I zato nemojte praviti grešku koju sam ja. Šta god da želite trenutno da uradite u svom životu, uradite jer ljudi će svakako pričati. Onog trenutka kad sam prvi video okačila ovde sam razbila na komadiće tu blokadu koja je stajala godinama i godinama ispred mene i osjećam se fenomenalno povodom toga.
I apsolutno razumem ljude koje koči ova stvar, jer sam kroz isto to prolazila, ali želim i da oni prođu kroz ovo, kroz što sam ja i mnogi ljudi prošli nakon što smo to pokosili i rekli apsolutno me ne zanima. Ja upravljam svojim životom, ima da uradim to, za tuđe mišljenje me baš briga. Želim ovdje da se ogradim. Kad kažem baš vas boli uvo za tuđe mišljenje, to ne znači ajde sad da se ponašam neprimereno, nemoralno, da ne poštujem bon ton, da sam potpuno nekulturan ili nekulturan, jer kao baš me briga za tuđe mišljenje. Ne. Znači, nećemo u krajnost. Kad kažem treba da vas boli uvo za tuđe mišljenje, to znači treba da svoje ciljeve, svoje neke neostvarene želje, ideje, šta god ostvarujete, upisujete u fakultet koji želite, kačite sliku koju želite. Toliko ljudi mi se javilo na Instagramu i koje ne poznajem dobro, ali i ako ću pričati samo ljudima koje poznajem, što bolje, što lošije, ali toliko ljudi znam koji imaju neke ideje da pišu knjigu, da pevaju, da snimaju pesme, da pišu pesme, da slikaju, da pokreću svoj podcast, snimaju za YouTube ili postanu fitness instruktori pa onda vode Instagram profil koji je vezan za to, pa onda vode Instagram profil koji je vezan za, ne znam ti ni ja, zdrav život, meditacije i tako to. I to ne pokreću. Sljedeća stvar o kojoj ću pričati je također vezana za to, ali jedna od stvari koje znam da blokira neke od ovih ljudi. Šta je s ovim alarmom, čoveče? Ne znam da li se čuje, ali pišti alarm od nečeg auta već 5 minuta. Jedna od stvari koje sigurno utiču na to jeste šta će ko reći. Treća stvar, nikada neće biti pravi trenutak i to bih također voljela da sam rekla sebi, odnosno da sam počela da primenjam daleko ranije. Evo, daću opet primjer na ovom kanalu jer tako mi je najlakše i najslikovitije i možete me razumjeti. Perfekcionizam mi je bio izgovor dugo. Ja bih se snimila sad, ali ja nemam dobru kameru, ja nemam mikrofon, izrastak imam, ne mogu sad da se snimam, ne mogu sad da počnem taj veličanstveni prvi video da snimam za svoj kanal kad ne izgledam savršeno. Nije mi dobra pozadina, onda recimo za Shiso Jam kada sam počela da pravim nakid. Ja ne mogu sad da okačim to, nije ta slika dovoljno dobra, ko će to da kupi? I bla bla bla, tako dalje. Znači, toliko tih nekih izgovora, taj perfekcionizam koji služi kao izgovor za nepočinjanje određene stvari o kojoj razmišljamo, nikada neće biti pravo vreme. Nikada se zvezde neće savršeno poklopiti na nebu da vi imate sve najidealnije uslove na svijetu da počnete. Uvek ćete morati protiv nečeg, a to nešto ste vi. I najteže ići protiv sebe, ali samo tako se raste. Znači, samo ako momentalno krenete s tim nečim, završit će se dobro. Nikada neće prvi put biti savršeno. Znači, savršeno ne postoji. Prvi put nikad neće biti dobar kao 51., 101. ili 1001. I ne možete da imate u glavi vi kao početnik u nečem osobu koja je već profi u tome. Što sam ja radila? Ja sam gledala svetski poznate youtuberke i brinula se što ja nemam savršene uslove za jedan što savršeniji video. Pa ne mogu ja, koja nisam još ni počela, znači pokazala bih ovako, ali ja nisam ni bila tu, znači sam samo razmišljala da dođem tu, da se poredim sa nekom tamo youtuberkom koja ima ne znam koliko već novca, godina snimanja iza sebe, iskustva, ljudi koji rade za nju, jedna potpuna nezavisnost i mogućnost da se i uloži u opremu i da se čitav tim organizuje da joj pomogne da snimi taj lookbook ili muž koji se razume, kao što recimo Desi Perkins ima muža koji je fotograf i bavi se svim tim stvarima, mislim, ja nemam to. Da nisam to, kao i ovo tuđe mišljenje, pobedila i prevagnula, ne biste me gledali sad, ne bih ovo snimala, ne bih pravila ovo, ne bih kačila slike. Mnoge stvari u mom životu trenutno ne bi bile kakve jesu i kada je reč o načinu razmišljanja i življenja.
Tako da to je nešto što mi je dosta pomoglo i voljela bih kada biste se vi toga pridržavali. Posljednja stvar za danas neka bude moć te neverovatne rečice ne. Od kad sam naučila da poštujem sebe, a samim tim i druge osobe, i da govorim ne kad zaista mislim ne, meni je fenomenalno. Inače, tek sad primećujem da sam imala karmin na zubu, nadam se da se to nije videlo, nema veze. Uglavnom, zašto kažem, ne samo da poštujem sebe, već i drugu osobu, ja iskreno bih mnogo više voljela da mi neko dođe i kaže ne i postupa u skladu sa svojim srcem, nego da mi kaže da i pristane na neku ideju, na neki izlazak, na neko druženje, na neku uslugu, a u stvari cokće, prevrće očima i iza leđa se žali bliskim ljudima što mora to da uradi i ode na to mesto šta god. Dok sam bila mlađa imala sam problem da odbijem nekog, da kažem nekome ne i takođe da postavim određena pitanja i onda shvatiš da sebi stvaraš problem, to je sve mene išlo na grbaču posle. Ja sam se osjećala loše dok sam svedočila posledicama što nisam rekla ono što sam zaista mislila i mnogo mi je bolje otkad to radim. Još jedna stvar, to je postavljanje granica tamo gde one i treba da budu i to vam isto stvori jasniju sliku ko je kakav u vašem okruženju. Ja sam se mnogo promenjala u poslednjih godinu dana, godinu i po, ne znam ja, i ok, ta promjena je možda u nekim stvarima bila čudna ljudima koji su se sa mnom družili, nisu navikli da tako zamišljam svoju svakodnevnicu i da je to sad za mene nešto idealno i što želim, ali kad naučiš da kažeš ne i kada ljudi u tvom okruženju poštuju to tvoje ne, tad znaš da su to ljudi koji zaista treba da budu u tvom okruženju i naravno treba i ti da se trudiš da ti poštuješ njihovo ne. Ljudi koji neće ispoštovati vaše ne, tu su verovatno zbog koristi ili iz ovog onog razloga, nemaju razumevanje za vas. I na kraju dana ne poštuju vašu odluku i ljudi koji nisu tu zbog vas, nego su tu zbog tog da i toga što sledi nakon da će otići kada im kažete ne. To bi bilo to za ovaj video. Eto, ja se nadam da je ovo, ako ništa, bilo zanimljivo za gledanje, slušanje. Nadam se da će ovo probuditi neke ljude, motivisati da neke stvari preduzmu, da neke stvari promene u svom životu. Možete mi, ukoliko vam se ovaj video svideo ili ostali videi na mom kanalu, da mi pružite podršku tako što ćete se subscribe-ovati na moj kanal ili zapratiti me na ostalim društvenim mrežama, ostavit ću sve linkove ispod. Hvala vam još jednom puno što ste gledali ovaj video, što ste dogurali do kraja i vidimo se u sljedećem videu. Ljubim vas puno.